За правда, не за пари. Студентите да не држат час на улиците од Белград. Pa za nas ovi protesti predstavljaju traženje pravde. Zahtevi su javno dostupni, ima ih 5 i prvi od zahteva jeste da se objavi kompletna dokumentacija o rekonstrukciji železničke stanice u Novom Sadu i to je zahtev koji dalje nije ispunjen. Ni drugi zahtevi nisu ispunjeni, a taj zahtev je važno da se ispuni da bi se pokazalo da je Srbija i dalje demokratska država. U blokadama smo dok se ne ispune potpuno svi zahtevi, a poručio bi im da zanemare svakakve političke ovakve ideologije i da je zaista najbitnije da u državi imamo pravdu, da imamo demokratiju i da budemo zaista složni i da zajedništvo stvarno možemo da dođemo do velikih rezultata i da je pravda stvarno najbitnija. Pa ja se nadam da mogu i istorijski možemo da vidimo da je to zaista bio slučaj i iskreno se nadam da, kao što vidimo, građani veruju u nas i da možemo da pokrenemo zaista lavinu pravde, da neke stvari izađu na videlo i to je prosto ono što želimo da postignemo. Naš fakultet je već 7 dana u blokadi, atmosfera je vrlo pozitivna, u svakom trenutku su desetine studenta, gotovo do preko 100 u svakom momentu. Ljudi su pozitivni i trudimo se da se organizujemo, da jedni drugima pomažemo, pogotovo studentima mlađih godina, znači pogotovo prve godine koji još nisu imali ispite, koji još ne znaju pritisak ispitnog roka. Ovaj prvi njihov semestar je obojen trenutno ovom blokadom. Mi učimo o podeli vlasti, o tome da mora da postoji razlika između toga i da sudstvo mora biti slepo. I ono što ćete videti na ovim plakatima koje delimo ovde, a to je justicija. Dakle, na plakatu piše traži se nagrada za pravdu, dakle, budućnost bez korupcije. Ovo je pravda, boginja pravde i justicija koja je slepa, znači ona je slepa pred time kome sudi, svima gleda da bude jednako i oštra je, zato ima i mač. I to je ono što mi učimo i ono što smatram da je ovde jako bitno. Blokada će trajati dok se ne ispune zahtevi. Lepše no ikad. Živi po nekim, ajde da kažemo, pravilima, odnosno po nekim idejama o kojima ja predajem studentima prve godine, pošto im predajem taj predmet u kojem se govori i o demokratiji, i o vladavini prava, i o ustavnosti, i o zakonitosti. Sve su to teme koje oni sada svakodnevno raspravljaju na svojim plenumima, naprosto vide kako izgleda i demokratski život u praksi, a istovremeno sve ideje o kojima su učili nekako testiraju na jednom stvarnom, nažalost, tragičnom slučaju.